idem u matematičku gimnaziju prva godina, mada sam tu išao i u 7. i 8. razredu, pa to gledam kao treću svoju godinu. I trenutno to sam osvojio prvo mesto i prvu nagradu na takmičenju iz istorije za srednje stručne škole. Mnoga me uvek pitaju zašto uvek volim istoriju i nikada neću dati taj odgovor. Nekako kada gledam te dokumentacije, kada doživljavam, želim da razumem zašto su stvari ovakve, zašto je se nešto desilo, zašto samo ovakav svet. I uvek mi to pomaže da prođem kroz neke ili teška vremena ili bilo što. Šta drugo mogu reći, počeo sam da se takmičim ovome od petog razreda, još da sam bio u bivšoj školi, u osnovnoj školi Ivan Gundulić. Uvek mi je želja bila da osim nagradu, ali uz virus koji je desio se, uz neuspeh, nikada nisam zapravo uspio i ne znam da li možete vidjeti, ja imam suze u očima od radosnice i jedan od, kako kažem, najlepših momenta u mom životu se upravo desio. Treba bi naravno da se zahvalim unapred ekonomskoj školi Pirot i gradu Pirotu kao generalno, jedan od lepih gradova, mislim. Ne poznajem Piroćane, ali dobri su ljudi to sve i moram da pohvalim za vaš 20 dinara sladole, to je jedan od najboljših stvari u kojoj postoje. Pa drugo nemam šta da kažem, hvala vam na ovoj prilici da me intervjušete.